gledate televiziju Most. Parabola, društvo, politika, ekonomija. Parabola. Ovo je emisija Parabola, ja sam Ana Mileusnić. Start the camera. Action. Dobrodošli. Ovo je Film Info, vaš sedmični pregled bioskopskog repertoara. Poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje emisije Novosadska nedelja. Testirajte vašu pažnju, pronađite pravu kartu, obnovite svoje znanje i sa društvom zaigrajte. Ponedeljkom u 5 do 5 na Mozgalicu, tad je red. Dobrodošli u novu epizodu kviza Mozgalice. I kada mislim na mostove, u sećanju mi iskrsavaju ne oni preko kojih sam najviše prelazio, nego oni koji su najviše zadržali i zaneli moju pažnju i moj duh. Poštovani gledalci, pratite emisiju Nedelja u Vojvodini.